Vratili smo se iz Srbije, posle lepog provoda, uživanja, tih zajebancija. Pričaj, Bane. Vratio sam se u realnost. Pozdrav ljudi. Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, kako nam loš mi kaže. Zavisi kako gledate. Vratio se iz Niša, iz Krnječe, u Šveden. I danas posla, naravno kući, spremio neku klopu, ćevape, krompir, neku mešavinu od salate, malo ajvara i sad malo zablejali. To je to. Kako si se proveo? Ajde. Šta ste radili? Ajde, živjeli, izvinjavam se, pardon. Šta smo radili, pa sletao u Niš. Sletao u Niš, pa pravac Krnječa. Tamo su me dočekali, ekipa naravno, stigo Bane, Gastoz, čekali me sa praznim gajbama. I šta je još bila? To večer smo nešto zabeli u Hacijenti gdje je upalili neki live. Sutradan smo, mislim išli da, za Belu stenu. Biću u klipu, ima kafe zale, ali mogu vam reći Bela stena, za vas koji niste bili tamo, ekstra zajebancije, zezanje i restorani tamo, riblju čorbu smo jeli, vrhunska. Bilo je dosta zezanja, bilo je i malo rvanja, tako da gledat ćete na Kafe Zale kanalu. Na Kafe Zale klipovima. Vidjeli smo da si izbacio neki snimak sa Lošmijem. Priče, šta se dešavalo u pozadini? Pa i sami ste vidjeli, ako ste gledali taj klip, da čovjek je izmoren, kako se to kaže, umoran, da je snimao spot. Pa je seo. Odradio taj intervju sa mnom, kao što je on rekao, dron upao vodu od 500 evra, helikopter nije došao, avion nije poleteo, itd. Ali ja mislim da će mu biti spot kako treba. Bilo je tu snimanje i na malo ću dodam, na gliseru i na plaži i tako malo po beloj steni. I on će to naravno bit će i klipovi i iz... Ne znam gdje će još to snima za spot, da li je Grčka, da li je Crna Gora, ali vidjet ćete kad izađe njegov spot. Pesma, znate već, Vodo Elektro je izašla, tako da meni se sviđa, imam veliki pozdrav za Žohija, kako ga nazivaju, Žohara, za Miloša Burazera. I to je to, a inače, tamo smo roštiljali, palili vatru, komarci mi izujedali. Kakvi su komarci? Žestoki, naporni. Agresivni, veliki, kao šta je, da. Znači nije za zajebavanje. Mogu ti reći, nisu kovi švedski matrani. Ubacit ću u klipu sliku, stopalo da vidite. Znači nije, da mi jedna nije 10, nego njih 30 izvijedalo. Da. Pa osjeti kintu, jebi ga, ti dođeš u Švedske, vide onaj sladako bakomat. Kad neko zaboravi karticu i još ukuca pin, a? Da. I oni znaju, šta je kinta. Nisu ni oni mutavi. Tako je. Dobro, od ekipe, svi su okej, zdravstveno, nema nikakve promjene, znači fura se standardno. Ba, fura se standardno, da. Vidjeli ste sami, svi izgledaju zdravo, pravo. Sposobno. Sposobno, jaki su, znači kao nikad ranije. Žohi, mislim, Miloš... mnogo srećan, mislim da je mnogo zadovoljan i tu mu mislim malo dodali na samopouzdanje, to što je ovaj snimanje prošlo kako je trebalo. Draško ko Draško, srpski Don Juan, tako da Dan je uvijek tu, jak, stabilan. Koga još imamo, Prcko, Balti, zna se, Drvoseča. Da. Jer nas čekaju, znači, dobri klipovi ovo kao pri završetka sezone, zato što kreće ovaj zimski period. Jel će biti dobri klipova u buduće, šta planirate, dobro ti, šta planira ekipa, dobro, nećemo šta ekipa, ali... Pa dobro, mi smo se dogovorili, bit će nekih daljih ekskurzija, a to već pričamo na jesen. Sad upravo sam počeo da, evo mala ekskluziva na kanalu, za drugu pesmu, tu smo počeli neku saradnju, bitovi su stigli, tekst se piše... Hoće biti duet i Ceca ili kako? Za sad će biti samo Bane Gastos, ako me ne zamerite. Znači samo ja, ali možda bude nešto tu duet. Mislim, jezda i Ceca, ali
Da, ali da li odgovara aranžmanu, mislim. Da, i da li odgovara moje pesme, što sam ja izvim. Da, da, da. Tako da. Jeste sami pisali tekst ili onako, jesi prepoznajete u tome? Da, ovaj, tekst kao tekst, sad aktualna pesma za koju sam 99% izabrao, ona je napisana sa strane ove bre ekipe. Mm-hmm. Ali, ta 1%, ili bolje bih rekao 90%, ona je napisala 10% ću ja napisati. Biće na, biće neka ekskluziva, neće samo biti na srpskom, tako da ove je... Znači na nekom drugom, na nekom, da. Internacionalno. Autobank auto Burr, da, that's da, good, that's good. Super. Šta cepate danas, mislim, o... Pa evo, posle će vapte, mora da zaliješ... Falcon. Falcon, falcon. Da. Znači ne odustajete, a? Pa, znaš kako, promenio sam majicu, ali pivo nikako da, da menjam. Tako da, mora barem jedno. Da. Ovde je hladno, jes da je standard, ali hladno, i ovaj mora da se zalije pivo. A vi kamar možete pijeti? Pa ja cepam falcon, jevi ga, ali dobro je malo jednu rakicu. Samo ti to drži zdravo, nemoj da se napiš. Nema problema, evo izvolite gospodine. Reci još ovaj, pa... Kako je stanje u Hacijendi, mislim? Ja sam tamo držao moju torbu prvi dan, dok smo ovaj otišli za ovaj, na Belu stenu, ali tog dana, znači manje od 24 sata bih rekao, toliko je zasmrdilo, znači, ja razumem Duleta, jedan veliki pozdrav Duleta, ono, onaj smrad što je tamo nekako ti uđe u garderobu, ja sam upio. Da, upio i ovaj, morao sam da operem i torbu koju sam nosio, znači sve je upilo. Da. I čisto i prljavo i sve sam opet napravio. To neki poseban deterđent, ono anti-žoharski ili... Da, pa švedski neki onaj. Neki, a? Da, nećemo da reklamiramo se. Nećemo reklamiramo. Ali ima roze etiketu. Da, umekšivač, naravno. Umekšivač Willis. Willis sam onaj. Plavi žuti. Veliki pozdrav za Willis. Da. Hvala vam na saradnji. To je to, a ne, ali mogu ti reći da je, uslovi su teški. Mm-hmm. Ja sam tamo bio, mi smo uglavnom radili live tamo u kuhinji, tamo je tu i tamo, ali tamo znati sami kad se uđu u Hacijendu, tamo gdje je WC, pa onaj glavni, kako bi se rekao, drevna soba tamo. Da. Ubija, znači ubija kako smrdi. Znači ni prozor ne pomaže, a? Ni prozor ne pomaže, ne znam da su ga sad sredili, da su ga opet polomili, ali... Ovaj, baš je ozbiljan sprat, eto, to je, ali za vas koji niste bili tamo, da, slobodno idite. Ajde, molim vas, opišite šmek, na što to, kisi, pa to je, slanunja, ne znam, to je neki umami, neki... Umami, a? Da, ovaj, neka mešavina onog pacova, možda je umro, mešano sa nekim, znači, nekim govnetom, ko mi je negdje u čošku, ono, za kise, ono, znaš, i to nekako... U simbiozi nekoj, znači, to, ne, znači ne mogu da opišem tako nekako. Znači, to je neki sopstveni organizam, ono, raste tokom fotosinteze ili... Pa tako nešto, ne znam kako bi se opisalo, ali znači... Znači, ozbiljno, treba to zamračiti i zapaliti. Ozbiljno, sad i razumijem što ovaj, što loču toliko da bi, ovaj, da bi izgubili ovaj, te receptore za miris. Da, ali ja sam mislio oni pale cigaru za jedno za drugo zbog toga, ali... To je znači i alkohol. I alkohol, da. Jedan zanimljivi detalj, ovaj sa Bele stene, tamo, koji viš bi što znate, tamo nema noći da se kupi cigare, nema se kupi ništa, nema struje, znači tamo su one solarne paneli i to. Da. I bilo je, koliko biš, 9-10 i ono krize. A Prcko nam lepo rekao, uzmite, kupite po 3-4-5 paklica. I ono, nestao, ja nisam mogao da računam da ekipa, mislim i ja, svi smo divili, ali možda neki više od drugih, neću da spominjamo kao. I nestali cigare. I, pa onda šta da radiš? Znači nema. I onda već vata kriza. Moraš da čekaš do ujutru dok ne otvori ovaj prva radnja. Znači strašno je bilo dobro zezanje, ali vidi se da neki ljudi ne mogu bez cigare. Ne. Po par sati bi rekao. Eto. Tako da... Interesantno. Da. Dobro, ali Bane, kad ste bili tamo, mislim, kakva je ona lična higijena, kako ste vodili to na ovoj steni, jeste imali neke servete, šta ste, kako ste, pa, se namučili? Da. Mi smo se kupali redovno, tamo, u Dunavu ili šta je već,
ali ovaj, uveče smo se isto okupali, nismo imali se puno ništa, svima su nokti bili crni, zanimljivo, malo izudirao miris iz svakog pazuka, da. Tako da higijena nije bila na nivou, da. Ali bi, ja mislim da je bolja bila nego Hacijent, ipak da. Je to bila voda, da. Približno mogla da se okupa. Da. Dobro sam toga što si ti bankomat, jel bi trebale neke donacije, ono, neki dezodoras da se kupi, ono, da se ponese, s čime ljudi mogu da pomognu u ovoj sadašnjoj situaciji? Pa ja bih rekao, na primjer, da, dobro pitanje, hvala na pitanju, kamerman. Ova, ja bih rekao ovaj da tu može da se, na primjer, donira onaj bale, veliki iz Lidla, misliš što su iz Nemačke, ili da ima Lidla, da se pošalje veliki za toalet papir, znači ljudi nemaju toalet papir, vidjeli ste sami. Da. Kako košuljima brišu da. Dupence i sa majicama i tako dalje, ovaj. Ali mogu vam reći da je tamo u prirodi na beloj steni smo brisali uglavnom lišće. Lišćem, a? Da, možda je nekog uvanca isto isprevalo tamo u domovo, ali to... Da, to se ne priča, onako. To je hrana za labudu. Da, ali znači lišćem i prstom, onako. Prilike, pa, ono. Tako je, da, i ako malo omašiš, nema veze, onda posliđe droštilja, što je to? To sve izgori, to je vatra. Da, posle 300 stepeni nema onaj... A ne, ma to, ma da, to, da. Izgori. Ovaj, pa što je još bilo? Gliser funkcioniše, dronovi... Gliser je ispao, znači super. Ovo što su ga farbali... A ko je farbao gliser, izvini? Pa, bit ću u klipovima, ne znam. Pa Draško je to bio umešan, ali je ispao super, znači, baš sam oduševljen. Biće iznenađenje. Tako je, da. Kao što sam rekao za dron, navodno 500 evra, ne znam koliko je koštao, ali je tu negde u blizini možda, upao u vodu. Da. I to je to uglavnom. To ruski dron, onaj neki poseban, ono... Ne znam da se leti po 10 dana sad. Ne, to bi kamera morao da pitaš Miloša, ne znam da ga je nabavio. Ali kao što je sam rekao, on ulaže u svoj kanal, znači da. konstantno. On kaže, ja sam ga pitao da bi ja, mislim da znam da uzmem neke ove, kako se to kaže, da mi da neki savjet i to, da pokupim od njega. I on kaže, moraš stalno da ulažeš u svoj kanal. Kao što da. Ja radim, sinema nikad, se ne bane. Da. I mi imamo taj odnos. I on to radi, kaže. Ja ga pitan kako to ulažeš, pa on kaže pivo. Da. On tebi te pasine, a ti njemu? Pažuhi. Pažuhi, ja. Dobro. Znači, ulaganje u svoju produkciju, znači u projektu. Pa u produkciju, u režiju, i u snimanju, i u sadržaju. Bija rekao, pošto ja mislim da je sve to njegovo, za spot njegov, to je sve iz njegove glave. Da. To je sve iz njegove glave. Kako sve, koji, kadar, odakle, od ozgo. Da. Razumeš, znači sve to on iz svoje glave, ljudi misle da je on alkos. Da. Ne? Nije. Nije mu varaju se, ja sam to pomislio, ja. Ne, ja sam vidio ozbiljnog reditelja u njemu. On je reditelj i on vidi neke stvari što drugi ljudi ne vide. Da. Razumeš. On vidi, znači ti na primjer vidiš 100, on vidi možda 500, na primjer. Da, razumeš, on vidi astal. Da, astal u piće, on vidi. On vidi mogućnost. Da. A ne neke, kako bi se to reklo, neki hendikep ili tako nešto, nego samo vidi mogućnosti u stvarima. I svakom učastu na tome, ko što ste sami uverili, verujem u njegovim pesmama. Da, to je ono genije, mislim. Znači, on je u rangu sa Kusturicom, sa Scorsese-om, ono, okej, nema tu dramaturgiju u svojim... Pa ja bih uporedio više sa Nući, Mući, Bući, ovi veliki reperi iz Balkana, oni imaju dobri spot, samo što oni ulažu možda po 10, čak i 100.000 evra u spotu. Da. A Miloš... On to... 140 dinara. Pa možda... ćemo sad pretjerati. Ali možda 140 evra. Da, 140 evra, da. I onda dron 5, znači 60 evra, to je to. Da, znači. Da. Poslije za advokati to dobro, to nećemo, ali... Da. Rekao mi čovjek da ima dva advokata, dva pomoćnika i dve rezervnih advokata. To zvuči ozbiljno. Na rezervnoj klubu. On ima ceo tim. Ceo tim ustavljeno. Pa on mora sa svake strane da bude spreman, znači na udarac. Da. A posle da napričamo za obezbeđenje. Da, on se brani od komentara ili kako? Vidiš li sad da svaki drugi dan negdje napadnut. Da.
Dobro, Bane, ajde da menjamo temu sad, časkom ove, šta se to desilo, jesu se financije poboljšale, ili vidim ono, ti si promenio majicu, nekako mi svežije izgleda, ti si odmorio faktički sa ekipom. Mogu vam reći, znači, i to bi svakom... preporučio. Svakom ovaj živom biću ovog sveta. Preporučio da ode do ekipe Kafezale. Da. Znači, tamo se odmoriš, ne da se odmoriš, da. Nego se ono baš kao da si ponovo rođen. Da. Ja sam, ne, mogu ti reći, baš je bila dobra ideja, malo sam je dobio, vidiš, malo sam se sunčao. Da, vidi se, drastične promene. Tako, ovaj, ne, ali dobra ideja bila još na gliserom tamo, baš je bilo da je, mogu vam reći, baš je bilo da je. Da. Tako da, vidite osmeh. Super. Dobro, znači Bane je onda provodi bio top. Posle bele stene, kako izgledao plan program, se ti odmah samo vratio za Švedsku ili... Ne, ovaj, tamo smo sve spakovali, pa to kako ide, tu je bilo nekih problema. Mi smo našli ključ od glisera, pa smo ga tražili kako da se vratimo. Tako dalje. Dešava se. Dešava se, ovaj. Ali onda smo se na kraju krajima nekako skupili svi, vratili tamo, otišli do krnjače i ovaj, ispratio ekipu, ja sam spavao na drugoj lokaciji. Mm-hmm. I sutradan, valjda, znači posle 2-3 dana, 4, koliko sam bio tamo, kukno 4 dana, mislim. Da. Vratio se za Niš, idu u Niš i pravac Štoho. To je to bilo, ukratko da kažem. Tamo sam, moram reći, u Nišu jeo jedan od najboljih hrana što sam do sad jeo. Mm-hmm. Hrana. Koju, šta si... Teleća glava. To je, ubacit ću ovaj... celu glavu klipa. Da. Ali ko neki, ona, ko neko čorbasto ovaj... Da. Znači... Jesi jeo repove, ono? Nisam, ali to što je bilo, znači baš je bilo ekstra i jedan veliki pozdrav za taj restoran Naša kuća u Nišu. Aha. Znači baš je ekstra. Preporučujem da i nije, da ne misle ljudi ovaj da je ovo neko sponzorstvo ili tako nešto, nego ozbiljna klopa. Dobra klopa. Dobra klopa, da. Super. I imali su neku salatu isto kako se zvaše, joj sad sam zaboravio, kao neka šopska, ali su ubaci i ovaj bijeli luk. Aha. Ekstra, znači ja sam... Šopske s belim lukom, a? Pa tako, nešto, da li se naziv bio, ne znam kako veš, ali ne bi. oni imaju tu čopu, ali baš je bilo sve da je. Da. Znači, vraćamo se na aerodrom Nikola Tesla, s kim si letao, ne? Nije Nikola Tesla, nego je Konstantin Veliki, Niš. A, pardon, ti si sletao u Nišu, a? Tako je. Da. S kim si letao? Nećemo reklamirati tu kompaniju. Ali neka povoljna mi zvuči. Povoljna, da, i što sleće ovako. Da. Što je, da, to skuplje, to bolje. Tako je. Ba ne, ovaj, mnogi ljudi njih ovaj, zazvaju u vezi toga da su, jesu low budget kompanija, ali okej su bili, ali samo čisto neću, mislim, zovite za sljedeći let ako hoćete, ali neću da idete kamera, znači to je to. Da. Počinim na R, a završujem sa A i N. Da. Tako da. Te pitan, kad sletiš ti to po tim aerodromima, ono, to po svetu, jel te prepoznaju fanovi? Ono? Pa neću sad da se tu ovaj nešto... Neće se hvališ, ali? Neće se hvalim, da, ali bilo je toga, da. Da. Bilo je ovaj, u Štoholmu, bilo je u Beogradu i u Nišu, bilo, da. Super. Da. Ali to sve uglavnom ono, Kafezale tamo vamo i tu se negdje, kao ti si onaj Bane s Kafezale. Da. A meni svaki put bude čudno. Da, ti ljude prepoznaju. Dobro, imamo jedno pitanje za završetak. Da li se osjećate ko zvezda? Pa ne bih rekao. Vidite, ljudi, skroman dečko. Ali ide druga pesma. Ide druga pesma. Znači, ne odustajemo od karijere, a? Ne. Za sve vas što me pljujete, ovo je samo za vas. Biće druga. A za sve vas što me podržavate, da. I za vas ja veliki Smokić, ovaj, bit će druga i bit će i ova druga iz prdnje. Da. Tako da. Znači, karijera nastavlja. Karijera nastavlja. Važi, ništa onda, pozdrav. Ćao. Gasimo.